Insajder se temom prodaje NIS-a i izgradnje Južnog toka bavio u serijalu Energetski nesporazum još 2013. Svi dokazi koji su tada objavljeni u međuvremenu su i zvanično potvrđeni. Od tada do danas postavljamo pitanja o načinima na koji se troši novac građana Srbije kroz rusko-srpsku kompaniju Južni tok. Poslednje 3 nedelje više puta smo pokušali da od direktora Srbijagasa Dušana Bajatovića dobijemo odgovore na pitanja koja je svrha uplate od 17,8 miliona evra na račun firme Južni tok u Srbiji iz matičnog preduzeća u Švajcarskoj skoro 2 meseca pošto je projekat zvanično obustavljen. Odgovarao je prvo uopšteno, savetovao je da naučimo nešto o ekonomiji, pa je čak tvrdio da nema obavezu da odgovara jer je firma privatna, iako je osnovana novcem građana. Predstavljanje rezultata Srbijagasa Dušan Bajatović iskoristio je da usput optuži Insajder da vodi, kako je rekao, kampanju protiv gasa kao energenta i da to novinari rade zbog donacija. Tokom obraćanja novinarima, Bajatović je sve vreme Insajder produkciju nazivao outsider agencija. Na pitanje da li je takav pokušaj diskreditacije zapravo način da umanje značaj pitanja o trošenju novca svih građana za Južni tok, direktor Srbijagasa odgovorio je kontrapitanjem. Agencija Outsider je postavila pitanje o trošenju novca građana. Pa i ja imam nekoliko pitanja. Pre nego što vam odgovorim, i mene isto zanima koliko košta obezbeđenje Brankice Stanković i zašto joj je dato. Koliko to košta građane Srbije? To je jedno pitanje, jer ja sam isto ugrožen. 1000 dilova sam nečijih porušio i možda sam im kriv što sam isključio gas. Prekinut ću vas odmah. Vi nemate pravo da postavljate to pitanje. Pa kako ne? Pa pasite, Južni tok je... Nemate pravo. Pod jedan, Brankica Stanković je... Ja imam pravo da raspravljam sada. Ovo kad ste pomenuli, imam pravo. Brankica Stanković je tražila da je se ukine obezbeđenje na ličnu odgovornost pre godinu dana. Iz MUP-a Srbije nema odgovora. Kakva je to demagogija sramna? Ja samo pitam koliko to košta. Nisam ja rekao da ne treba. Jel vas nije sramota za ovo što radite? Nemojte da budete nepristani. Ajmo dalje da vas pitam. Nemojte da budete nepristani. Ja isto kao i vi. Znači imate privatnu produkciju Outsider. Tako. Imate privatnu kompaniju Južni tok. Produkcija se zove Insajder, gospodine Bajatović. Izvinjam se na grešci. Jel tako? I onda kažete ovako, trošite državne pare, mi nismo rekli da Južni tok ne treba. Isto tako ja pitam koliko košta obezbeđenje Brankice Stanković, nisam rekao da ne treba. Kome treba postaviti to pitanje, gospodin Bajatović, ako vas već tako zanima kao građanin Srbije? Pa vi ste sveta krava Savez Srbije. Ja nemam ništa protiv toga. Ja postavljam pitanje kao građanin. Koga treba da pitate? Što ne pitate MUP Srbije? Pa što vi ne pitate MUP Srbije? Šta? Kako smo trošili pare? A mislite da nismo? I vladu? Pa pitajte. Ali mislite da nismo pitali? Pa pitajte. Čekamo odgovore. I oni iz nekog razloga ne odgovaraju. Vidi, meni je veoma žao. Hvala vam. Je li ima još pitanja? Ne, gospodin Bajatoviću, zbog ovog neprimerenog ponašanja vas kao direktora Srbijagasa napuštamo konferenciju. Hvala vam na odgovorima. Dušan Bajatović je na čelo Srbijagasa postavljen odlukom vlade Mirka Cvetkovića kao funkcioner SPS-a. Na isto mesto je ponovo imenovan odlukom vlade Ivice Dačića, gde je ostao i u vreme aktuelne vlade Aleksandra Vučića. Na pitanje da li će smeniti Bajatovića zbog neprimerenog ponašanja, aktuelni premijer kaže da to u ovom trenutku nije moguće. Dakle, umjesto da mi postavimo pitanje o tim troškovima, Dušan Bajatović je nas pitao koliko košta obezbeđenje koje država plaća Brankici Stanković. To nije posao za Dušana Bajatovića da pita koliko košta bilo čije obezbeđenje, niti ga je on dao. Pošto on nije prvi koji postavlja to pitanje, dakle, da li je zabranjeno da Insajder pita kako se troši novac građana, zato što država Srbija plaća autorki Insajdera obezbeđenje koje je država dodelila. A naprotiv, dobrodošli ste. Meni je drago da ste ovo pitanje postavili zato što hoću da vidim kako su te pare trošene. Hoću da vidim ko je sebi uzeo Audi. Dušana Bajatovića zbog neprimerenog ponašanja danas. Ako se ustanovi da je neprimereno trošen novac, onda ćemo to da uradimo, nema nikakve sumnje. I neprimerenog ponašanja. Što se tiče neprimerenog ponašanja, nemam ta ovlašćenja u ovom trenutku, zato što je tehnička vlada, ali svakako ću, ukoliko je takvog ponašanja bilo, a nemam nikakve informacije, nedvosmisleno to osuditi. Podsjetimo da je zbog ugrožene bezbednosti novinarki i autorki Insajdera Brankici Stanković 2009. odlukom nadležnih institucija dodeljeno policijsko obezbeđenje. Ivica Dačić bio je ministar policije od 2008. do 2014. godine. Zanimljivo je da je u vreme kada je Brankici Stanković dodeljeno obezbeđenje, Dušan Bajatović bio zamenik predsjednika Odbora za bezbednost Skupštine Srbije, a onda i predsjednik tog odbora.
U pisanom odgovoru za Insider.net, Ivica Dačić, predsjednik SPS-a i aktuelni ministar spoljnih poslova, rekao je da ne zna šta se dogodilo na konferenciji jer je na putu u Moskvi, ali je i sam podsjetio da je kao ministar policije dodelio obezbeđenje Brankici Stanković. Ali ja sam Brankici dao obezbeđenje na osnovu bezbednosne procene. To nije tema za političko prepucavanje. Razgovarat ću sa Bajatovićem tim povodom. Svaki put kada smo pitali o poslovanju Srbijagasa, o preduzeću Južni tok u kojem Srbija, preko preduzeća na čijem je Bajatović čelu, ima 49% vlasništva ili oko 30 miliona evra novčanog uloga, Dušan Bajatović je na razne načine pokušavao da izbegne konkretan odgovor. Vi niste hteli da nam dostavite dokumentaciju. Ne, vi niste, hoćemo. Da ne raspravljamo dalje, vi morate da znate da postoji ugovor o konfidentalnosti, gde smo se mi na neke stvari obavezali, postoje stvari, pa zato što to nije javna kompanija. Ovo je delimično i preduzeće Srbijagasa. Morate naučiti nešto o ekonomiji i o tome kako se to rade, takvi projekti. Evo, objasnite nam šta mi to treba da... I ja neću da odgovoram na ta pitanja, vas interesuje kako je trošen novac iz Južnog toka. Tu analizu su uradili i Srbijagas i Gazprom i ona je dostupna akcionarima. A zašto nije dostupna javno? Dostupna je i organima istražnim koji su bili da to sve vide. A vama nije dostupna zato što nema razloga, to je privatna firma. Ne bi da raspravljam s vama insider, to znamo svi. Samo recite, kako možete da kažete da niste dužni po zakonu da odgovorite na pitanje koje su od oglednog značaja? Čitajte zakon. Niste dužni da odgovorite na pitanje koje su značaja za javnost? Ja sam vam odgovorio pismeno, dobili ste dokumentaciju. Niste nam ništa govorili pismeno? Nemam potrebe. Niste nam ništa govorili? Osim toga da ispostavite fakturu da ručicu vam posla, morate imate malo znanja sa tim. Ja ću da sam vam rekao, vi niste sveta krava. Ponašanje novinara u ovakvim situacijama nešto je o čemu se u javnosti uopšte ne govori. Istina je da novinari ni ne pomisle da ustanu u odbranu dostojanstva profesije, bez obzira koja je redakcija meta diskreditacije. Poslednji primjer uvreda Dušana Bajatovića, zbog kojih je ekipa Insajdera napustila konferenciju, najbolje su pokazale kako i sami novinari praktično doprinose urušavanju profesije. Novinari ne samo da su i posle ovoga ostali na konferenciji, već je jedan od njih, najnormalnije ne obazirući se na incident, počeo da postavlja svoje pitanje, dok je ekipa Insajdera izlazila iz sale.